sporta. U našem gradu, tačnije na Spensu, za vikend se organizuje regionalno takmičenje u hokeju. Detalji u narednim minutima od Uroša Bjelogrlića i Relje Radosavljevića. Dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče, bolje vas našli. Evo, poslednje pripreme su u toku, mada verujem da vaše pripreme traju već nekoliko tako neki period unazad. Hokej u svetu je zaista popularan. Mogu da kažem da je definitivno u poslednje vreme i kod nas, ali evo za početak odličan start sezone, je li tako, nova neke poboljšanja, novi trener, pa da čujemo kakvi smo mi u hokeju ovde u Novom Sadu. Pa, dosta dobri. Uslovi nam, nažalost, nisu najbolji kao što je u drugim državama, ali u poslednje vreme i Spens se trudi da nam ustupi led što ranije, tako da bi mogli da učestvujemo u našoj regionalnoj ligi već treću godinu za redom. Tako da sezonu smo krenuli odlično sa 3 pobede. Za vikend imamo još 2 utakmice u Novom Sadu i nadamo se naravno pobedama. Odlično, znači napretka ima i ima šanse da ovo postane jedan od boljih sportova ili omiljenijih kod nas. Tako je. Naši sugrađani, nažalost, nisu toliko upoznati sa hokejom, ali verujem da ako god dođe da pogleda našu utakmicu, da će se zaljubiti u ovaj sport. E sad, sezona na ledu traje samo nekoliko meseci. Da li je to između ostalog problem? Pa da, to je praktično naš najveći problem. Mi smo, ima dosta talentovanih igrača, ali uslovi nas ograničavaju da postignemo neki veći uspeh. Ali kako izgledaju vaše pripreme evo kada niste na ledu? Pa što se tiče priprema van sezone, uglavnom treniramo u teretani, znači tu negde od kraja jula, recimo, počinju ozbiljnije pripreme i tu radimo fizičku pripremu, znači kondiciju, snagu, dok ne dobijemo led. Da, svakom slučaju, eto, rezultati jesu dobri, ali verujem da sa boljim uslovima bi bili i bolji rezultati. Tako to nekako ide jedno sa drugim. Za vikend, subota i nedelja, regionalno takmičenje, kako sam pomenula, samo je najavi šta ćemo moći da pogledamo i koje utakmice. Tako je. Dolazi nam goste ekipa Kranja. U subotu u 17 časova igramo prvu utakmicu, u nedelju u 12 časova, tako da pozivamo sve sugrađane da dođu i da nas podrže. Ulaz je besplatan? Besplatan. Svi su pozvani. Koga pozivate ovim putem? Eto, rekli ste da onaj ko bude pogledao prvi put može da se zaljubi u vaš sport. Pa, kogod nikad nije gledao hokej, neka dođe i sigurno će mu se svideti. Nekako, kada pričamo o hokeju, meni je to i zimski sport, možda upravo zbog te ledene dvorane i leda. Pravo je vreme, možda da pozovemo i mališane koji žele da treniraju nešto, eto je hokej. Naravno, imamo školu hokeja. Prvo se kreće škola klizanja, zatim ako se svidi deci... To je neki red, je li tako? Tako je, da. I kad nauče da klizaju, onda mogu da se odluče za hokej. Generalno, to je muški sport. Kakvo je interesovanje devojčica kod nas? Jesam čula da je izuzetno dobro. Pa jeste, ima ženska ekipa koja se... Ali nažalost nemamo žensku ligu, nego samo jedna ekipa. To su mlade devojčice koje igraju, idu na turnire u inostranstvo i tamo se takmiču uglavnom. Kakvi su benefiti? Ima naravno i dobrih i loših strana kao i u svakom sportu, ali postoje li neka odricanja? Evo, kako izgleda vaš život i evo trenere? Znam da je ona oprema me ova teška. Pa to je nešto najmanje, na to se naviknemo brzo. Ali ima mnogo odricanja u smislu sport je jako zahtevan, moramo fizički da smo spremni, nama celo leto prođe praktično u iščekivanju ledene dvorane i pripremanje za sezonu, a i tokom sezone to je mnogo putovanja, mnogo vremena smo odsutni od nekih naših stalnih obaveza, da kažem. Jasno, rekli smo, eto, za vikende regionalne lige, šta sledi dalje posle toga? Za čega se pripremate? Da li ćete putovati možda negde? Pa na kraju sezone uvek dolazi svetsko prvenstvo, tako da svi će verovatno biti pozvani na pripreme, pa se nadamo da će što veći broj igrača iz Vojvodine proći i otići na svetsko prvenstvo u Poljsku. Negde na samom početku našeg razgovora pomenuli smo dobar start sezone, pobede, jel tako, pojačanje vam možemo da pomenemo u vidu trenera, jel tako, novi trener, Ryan Coughlan. Kakva je situacija sada sa novim trenerom? Tako je, došao je novi trener iz Kanade. Dosta dobro se uklopio i odmah shvatio neki naš način razmišljanja. Takođe dobili smo dosta pojačanja što se tiče igrača. Imamo 4 Kanađana, 2 momaka iz Švedske i 1 Rusa, tako da... I da li je to sada pobitnička ekipa? Pa jeste, mislim da jeste. Sad imamo mnogo veće domete ove sezone. Odlično. Držim palčeve, želim sreću sada za vikend i onda vas očekujemo opet u studiju sa nekim novim najavama i dobrim rezultatima. Dogovoreno? Dogovoreno. Hvala vam najviše na izdvojenom vremenu. Hvala vama.